Prelazimo na prijavu koju je protiv mene podneo gospodin Pavle Dimitrijević. Ja ću samo kratko da kažem, kao poslanik protiv koga je podneta prijava, ne kao predsednik ovog odbora, i da vas obavestim istovremeno da prilikom odlučivanja u povodom ove prijave koja je podneta protiv mene neću glasati, kako ne bi postojala bilo kakva sumnja u postojanje sukoba interesa. Što se tiče navoda u prijavi protiv mene, vrlo kratko, dakle, apsolutno nisam pozivao na nasilje protiv bilo koga, niti mi je to bila namera, niti je to moj politički stil. Kao što su rekli i kolege Bakarec i Orlić, izražavao sam se krajnje metaforički, bez želje da ugrozim bezbednost bilo koga, i to je stav i naše poslaničke grupe, da nikada nismo pribegavali fizičkom nasilju, ni u ovom sazivu, ni u onom prošlom sazivu, kada su mnogi pribegavali nasilju u odnosu na nas. Nikada nismo odgovarali istom merom, uvek smo bili ti koji su trpeli nasilje, uzdržavali se, vodili računa o dostojanstvu Narodne skupštine, vodili na kraju krajeva računa i o dostojanstvu stranke koje pripadamo i o dostojanstvu našeg predsednika, i istrpeli mnoge stvari koje možda u privatnom životu ne bi istrpeli, ali kao javne ličnosti smo to trpeli. I kao takvi, jednostavno nismo podobni da pozivamo na nasilje, niti smo to činili, niti ćemo da to činimo u buduće. Sad bih samo ukratko želeo da vas obavestim o nekim stavovima koji su vezani za prijavu koja je podneta protiv gospodina Orlića i vezano za prijavu koja je podneta od strane nevladine organizacije Transparentnost Srbije. Povodom prijave koja je podneta protiv gospodina Orlića, a vezana je za njegovu objavu na njegovom Twitter nalogu, samo bih želeo da ukažem članovima odbora da sam mišljenja da ova prijava nema dokaze o povredi kodeksa, jer prvo uopšte nije preciziran ni jedan član kodeksa koji je navodno povređen sadržinom objave, a drugo, uopšte ne može da se utvrdi koja je to inkriminisana radnja koja se gospodinu Orliću stavlja na teret. Tako da, apsolutno nema dokaza da je prekršen kodeks u skladu sa članom 28 stav 8, i smatram da ova prijava treba da se odbije bez daljeg sprovođenja postupka u kome bi narodni poslanik obrazlagao svoje viđenje ove pravne stvari. Ja sam mu, naravno, kao kolega to omogućio, ali ako je jedna od ovih prijava, da kažem, potpuno neutemeljena, da ne upotrebim neku težu reč, onda je to prijava protiv gospodina Orlića iz ove najmanje dve stvari. Dakle, nema uopšte pozivanja na član kodeksa koji je navodno gospodin Orlić povredio, odnosno prekršio, a sa druge strane, uopšte se ne navodi koja je to radnja koja se gospodinu Orliću stavlja na teret. Tako da je to što se tiče prijave protiv gospodina Orlića. Što se tiče prijave koju je podnela organizacija Transparentnost Srbije, moje mišljenje je da ova prijava nema takođe dokaze o povredi kodeksa, jer odluka odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, kao i predlog za donošenje autentičnog tumačenja koji sam ja podneo, sadrži obrazloženje i razloge za njegovo donošenje. Dakle, sadrži i obrazloženje i razloge za njegovo donošenje. Tako da nema dokaza da je prekršen kodeks u skladu sa članom 28 stav 8, i iz tog razloga smatram da ova prijava takođe treba da se odbije bez daljeg sprovođenja postupka, tako da na ovu sednicu nisam ni pozvao ni gospođu Jelenu Žarić-Kovačević kao predsednicu ovog odbora, niti druge članove, odnosno zamenike članove odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, da bi oni dali svoje viđenje stvari povodom ove prijave, a koja se odnosi na odlučivanje članova
odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo povodom navedenog predloga za autentično tumačenje. Takođe želim da napomenem da su netačni navodi u prijavi koju je podnela organizacija Transparentno Srbija, da sam ja član odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, dakle nisam, i takođe nije tačno da sam bio prisutan na 17. sednici odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, pošto nisam bio. Zašto su oni to naveli u svojoj prijavi, ne bih ulazio u to, ali prosto imam obavezu da vas o ovim činjenicama obavestim. Evo, dakle, ljudi koji su, odnosno poslanici protiv kojih su podnete prijave, su se izjasnili. Ja želim da im se zahvalim što su izneli svoje viđenje, što su došli na sednicu odbora i time pokazali da poštuju i kodeks ponašanja narodnih poslanika, da poštuju i ovaj odbor, ali da uvažavaju i podnosioce prijava. Sada dajem reč članovima odbora, ukoliko neko želi da uzme učešće u diskusiji. Veroljub Matić, izvolite. Zahvaljujem. Pa evo, ovo je prvi put od donošenja kodeksa da imamo raspravu, odnosno podnošenje prijave po kodeksu. I vidjeli smo da prva prijava je zloupotreba. On nije donet da bude zloupotrebljavan, on je donet da bude upotrebljavan. Plašim se da nekim u budućim vremenima, kao što je rekao kolega Bakarec, ne dođe do zloupotrebe, da se mi ne zatrpamo ovde nepotrebnim prijavama, papirima i da jednostavno usmerimo ovaj odbor, pa i narodne poslanike u celini, na neke stvari koje nisu dovoljno dokazane ili nisu takve. Ovo, slušajući današnje kolege, imajući u vidu da je profesor Atlagić, profesor istorije, Bakarec, Orlić, pa i predsednik Martinović, jasno se vidi, lepo je bilo slušati kolegu Atlagića. Jedan prilaz, jedno razumevanje, jedna suština. Tako da ja se plašim da ovo ne pređe u nešto, da ne pređe u svoju suprotnost. Ja sam svojevremeno kad je bila i radna verzija kodeksa, mislim da su neki poslanici na plenumu o tome govorili, da kodeks, naravno da je podložen i određenim promenama. Ukoliko se pokaže da on ide u određenu svoju suprotnost, mislim da treba izvršiti određene promene, da ne bi došli u priliku da se bavimo s onim sa čime ne treba se bavimo. Treba se bavimo suštinom, treba da se bavimo sa onim koji narušavaju kodeks ponašanja, a ne da se bavimo jednom podzemnom politikom koja dolazi na ovaj način kao što je od ovih koji su prijavili narodne poslanike. Iz tih razloga mislim da će neko naredno vreme pokazati da li treba menjati kodeks ili će oni koji podnose prijave voditi računa da u skladu sa kodeksom podnose prijave. Zahvaljujem. Zahvaljujem se kolegi Matiću. Za reč se javio gospodin Branimir Spasić. Izvolite. Zahvaljujem se, predsedniče. Uvažene kolege, članovi odbora, evo ja kada smo saslušali sad sve kolege narodne poslanike protiv koje je podneta prijava, želim da iznesem svoje mišljenje i da dam svoj neki stav. Iskreno, ja i pre nego što sam njih saslušao, ja sam imao već neko mišljenje o tome, jer se na osnovu samih prijava vidi da se tu radi o jednoj zloupotrebi prava, odnosno zloupotrebi kodeksa, zato što se iz njihovih izlaganja, kako na Narodnoj skupštini i iz onih drugih stvari koji se navode u prijavama, izvlače iz konteksta. Meni je bilo jasno da nema apsolutno nikakve povrede kodeksa.
ali sada kada sam ih saslušao, ja sam još više ubeđen da apsolutno ne postoji nikakav osnov na osnovu koga bi mi mogli da utvrdimo da postoji povreda. Stoga moj stav i moje mišljenje je da odbijemo ove njihove prijave kao neosnovane. Na kraju, s obzirom da se mi susrećemo sa ovim prijavama sve više i više, verujem da će ih biti sve više u narednom periodu, želim da izrazim jedno žaljenje, zato što naš kodeks u jednom delu je ostao nedorečen, a odnosi se upravo na podnosioce prijava. O čemu se radi? U članu 29, u stavu 4, kaže, citirat ću, u slučaju da odbor utvrdi da navodi podnosioca prijave da su neosnovani, a sačinjeni su u cilju političke diskreditacije narodnog poslanika, protiv podnosioca prijave će se pokrenuti postupak zbog povrede kodeksa. Ovaj kodeks se primenjuje isključivo na narodne poslanike i on se ne može primeniti na podnosioce prijave, ne može se primeniti ni na fizičko, ni na pravno lice. Mi kao Narodna skupština moramo se zaštititi od ovakvih prijava koje u sebi ne samo da sadrže, ne samo da nisu osnovane, nego one u sebi sadrže diskreditaciju narodnog poslanika. Mi moramo predvideti sankcije za podnosioce prijave, i to za one koji rade ovo što sam, kao što sam naveo, odnosno vrše grubu zloupotrebu prava. Stoga, predsedniče, ja vas molim da u narednom periodu razmišljamo u tom pravcu, da izmenimo kodeks u tom delu, da li ćemo mi pokrenuti neki postupak protiv podnosioca prijave ili nećemo, to ostaje za neki naredni period. Toliko, zahvaljujem se. Zahvaljujem se. Kolegi Spasiću, Viktor Jevtović se javio za reč, izvolite. Hvala vam, predsedavajući. Ja ću biti kratak. Ukoliko bilo koje od navedenih optužbi od profesora Marka Atlagića, Nebojše Bakareca, gospodina Vladimira Orlovića, vas, gospodine predsedavajući Martinović ili Jelene Žarić-Kovačević, se odnosi na povredu bilo kakvog poslovnika ili bilo kakve uvrede, sem toga što je sama zakletva da će braniti Srbiju i štititi je što od spoljnih, što od unutrašnjih neprijatelja, na bilo koji način isprozivana, onda slobodno možete i mene da stavite na ovaj spisak, jer u potpunosti se ne slažem sa optužbama koje su ovde navedene i to je sve što imam da kažem. Hvala. Dobro, zahvaljujem se gospodinu Jevtoviću. Budući da se više niko ne javlja, neko treba da vam ustupi vreme, pošto jeste... Da. Pa nemojte sad svi da vam ustupati, imat će pola sata. Ne možeš s našim ljudima ništa dogovoriti. Znači, ne vredi. Ja pa ja i to. Ja sam ispoštovao. Pa, svaka ti čast. Čutim ovdje da istorimo svašta. Svaka ti čast. Pa ću iskoristiti kad dođem ja na red. Ja neću da se vratim, ovdje to znaš. Neće ovi dušmani da podnese krivo proti tebi. Podneli se. A, podneli se. Neće reći krivo. E, je za reč se javio gospodin Marijan Rističević. Da, ja sam čekao kraj. Izvolite, gospodin Rističević. U poslovniku narodni poslanici koji nisu članovi odbora dobijaju reč na kraju. Da. Ja sam došao čisto iz radoznalosti da vidimo ono što smo usvojili, kako ćemo da sprovodimo. Mislim da je ceo kodeks suprotan članu Ustava, član 46, koji definiše slobodu izražavanja. Ja sam malo to pogledao, čak u 17. veku su u Engleskoj ostvarili ustavno pravo na slobodu govora u parlamentu. E sad treba povući granicu između slobode izražavanja i slobode govora i zaštiti koja se vrši
po Ustavu član 46 zakonom, a ne kodeksom. Tako da mislim da ćemo u budući imati mnogo problema ili će se kodeks zloupotrebljavati, a samo da podsjetim da svi naši zakoni, pa čak i Ustav i obrazloženja govore o tome da javne ličnosti po pitanju kritike koja se iskazuje ne samo u parlamentu, već recimo u medijima, imaju manji stepen zaštite, a koliko ja vidim, u većini slučajeva narodni poslanici su kritikovali bivše narodne poslanike, šefove partija, uglavnom javne ličnosti koje se pojavljuju u medijima i koji samim tim uživaju niži stepen zaštite. Bojim se da smo, usvajajući kodeks, nismo ravnotežili stvar između slobode govora i zaštite određenih prava, odnosno kada i na kom stepenu se ta sloboda govora eventualno zloupotrebljava. Bojim se da možemo doći do onoga do čega je došao Trump. Da će u jednom trenutku neko tražiti, evo kod gospodina Orlića se to otprilike i vidi, da se za kršenje kodeksa prijavila određena osoba koja misli da on prekršio kodeks i na Twitter nalog. Mi smo bili svedoci, recimo, da su razni politički predstavnici, šefovi partije pozivali na nasilje, da su ga vršili u Narodnoj skupštini, da su ga vršili ispred Narodne skupštine, da su pozivali na hapšenje predsjednika, što je Ustavom u stavu 2 ovog člana 46, koliko se ja sećam, zabranjeno, jer to je pitanje već bezbednosti i suvereniteta Republike Srbije, da su pozivali u svojim govorima i na hapšenje, na državne udare, na puč i tako dalje, a da recimo Twitter, koji je univerzalna stvar, jel, globalna stvar, nikada nije to sankcionisao zabranom i suspendovanjem naloga određenih političara, pre svega opozicionih, a da evo sad recimo na tim društvenim mrežama neko traži kodeks, prijavljuju se onog nesretnog Krstića, su, ne znam koliko puta su mu nalog suspendovali zato što je bio naklonjen vladajućoj većini i tako dalje. Bojim se da ćemo doći u situaciju u kojoj je došao Trump, da će početi ne samo kodeksom, već i uopšte da nam onemogućuju slobodu govora i mi ćemo biti prva vlast koja će opozicija da uskraćuje slobodu govora i izražavanja. Mi smo prva vlast koju tuče opozicija i tako dalje. Bojim se da ovim kodeksom mi idemo sami protiv sebe, da idemo protiv određenih sloboda. One ne mogu biti beskonačne, ali se ja bojim da ovo nizak prag tolerancije i ako smijem da predložim gospodine predsjedavajući da u budućim aktivnostima predsjedavajući i sekretar ocjeni šta je ozbiljno, a šta je ovako kao što je sada, da se ne gubi vreme, jer vreme je, nikad ne možete, možete dobiti više novca i svega, ali više vremena u životu ne možete dobiti i ja se bojim da mi trošimo vreme na nešto što nije uopšte neophodno u radu ovog parlamenta. Dakle, ja nisam protiv kodeksa, ali taj kodeks, ukoliko smo tako ustanovili da svakog može da prijavi, a neko već rekao, mi ćemo dobiti, ne znam, 10 miliona prijava, oni će štancovati i tako dalje, a pri tome to rade osobe koje su ne samo kršile slobodu govora, već su kršile elementarne principe neke demokratije, skloni nasilju, tučama i tako dalje, skloni pozivu na državni udar, vešalima, silovanjima i tako dalje. Nikada Twitter, recimo, nije suspendovao to, a poznavajući opšte prilike sa tim društvenim mrežama, poznavajući prilike raznih nevladinih onih organizacija koje nešto kao štite ljudska prava i tako dalje, bojim se da ćemo stvarno doći u poziciju kao Trump, da jednom neko kaže sad ćemo suspendovati naloge i Aleksandra Vučića, Vladimira Orlića, Martinovića, gospodina Atlagića koga ima, Bakareca i tako dalje, da će to da uzme nekog maha i zato treba da razmislimo gde je granica, šta je ozbiljno, a šta je samo onako, znaš, kao ajde da ih prijavimo pa nek oni nek vide šta će, pa se onda pojave neke tamo nevladine organizacije, pa kao vidi parlament ovo, parlament ono. Dakle, mislim da je čak kodeks, pravo izražavanja se može ograničiti samo zakonom, ne kodeksom. I to je ono zbog čega se je javio. Hvala.
Dobro.